Danas idem skejtom do Zagreba! Do sad ste na kanalu gledali kako putujem biciklom, motorom i sad je na red došao moj dragi skejt. Nisam se skejtom vozio već jako dugo i ne znam već sam zaboravio. A da ćemo danas saznat. Do Zagreba imamo otprilike 50 km. Sa mnom imam samo torbu sa najbitnijim stvarima. Punjač za mobitel, slušalice da ne umremo od osade u sljedećih 8 sati. Kratku majicu za presvuć i naravno kameru i dron. I to je to. Šta ti Patulja kažeš na sve to? Nemam riječ. Uglavnom, ona je moj joker. Ona ima ključeve od mog auta. I u slučaju da neću uspjet, da ne izdržim, ona će doći po mene. To ti misliš? Geš mi staje da umrem, Ani. Sve što imam u novčaniku je 20 eura, to će mi valjda biti dovoljno da preživim. I ništa, možemo krenuti na put. Evo ti ključ i ovdje. Bog Patuljak. Idemo se možda. Jesi ja zaboravio voziti? Valjda nisam. A iskreno htio sam staviti što manje stvari u torbu da mi bude što lakše. Tako da nije mi se splatilo dugu majicu uzeti. Fakat malo je zima, ali tješim se s tim da će kasnije biti toplije. Valjda. A i u slučaju da dođem do Zagreba, nadam se da će mi moji prijatelji donirat neku obleku. Gledajte, sve kaj ću vam ja reći, ovo je sigurno puno brže nego da hodam. Da hodam? Google sam pješke, piše da mi treba 10 sati do Zagreba. Pa ono, s ovim očekujem barem duplo brže. Moram stat, auto će me zgazit. Kako me pogleda. Ali ovo kod je suđen, znači jednom čovjeku je sad iz kamiona ispao sav kukuruz. Ni da se smijem, samo gledati na cesti sve. Sad je cesta puna kukuruze. I nije da mi baš olakšava. Jel čujete to? Kod da pucam kokice. Oj, cijela cesta puna kukuruze. Ko je prvo radio? Ok, ja sam izašao iz svog sela. Ajde sad se malo vozi, spremit ću kameru da malo ubrzam tempo. Imam jednu dobru i jednu lošu vijest. Ok, prvo dobra. Ovaj put kojim ja idem kroz Pisarovinu je napravljena skroz nova cesta. I ta je sad ravnije odravnala, tak da ono tu ću pičit. A loša stvar je ta što ovaj put ima previše brda i previše spustova koje doslovno neću moći preživjeti sa skejtom. Tak da zapravo ću dosta hodat. Jer deco je ravno, ja vam kažem, ja bi došao u Zagreb kroz 5 sati 100%. A ovako je upitno. Približavamo se prvom problemu, imamo jedno malo brdo. Kažem vam, ja nisam skejtao jedno, a brat jedno 2 godine sigurno kao. Jer prije dok nisam imao vozačku, kaj, cijelo vrijeme sam skejtom išao i vlakom i busom. Iskreno ne znam hoću moći po ovom brdu se voziti, ali ajmo probati. O jebate. Uspio. Ovo je najgori dio ceste. Evo je hrvatske ceste. Ovaj dio toliko vibrira, osjećam srce kak mi ne lupa. Ok, napokon izbrdica neka. Ali opet kad su nizbrdice, jer onda ako idete prebrzo skećem i sam krenut ići ovako i onda padam na nos. Znači ne valja uzbrdica, ne valja kad idemo prema dolje, sve u svemu dosta loše. Trenutno sam prošao oko 5 km, znači eto, to je još puta 10 i već sam u Zagrebu. Dosta mi je zima, nemojte se varati kaj sunce sija. Možda sam trebao dugu majicu uzeti. A i ova kamera moja ima toliki objektiv da je baš teška i samo mi tere stvara. E, ova sad ravnica koju imam ispred sebe je najgori dio. Jer ovdje kao izgleda da je lijepo asfaltirano. Ali taj asfalt je dosta star i jako je hrapav. Ok, ovdje sam sad stao. O, kako mi trne noga. Ovdje sam sad stao da si izvadim slušalice. Jer ima dosta ove ravnice i ne da mi se sam slušat vjetar. Lik ovdje nema žive duše. Pop, pop. Ok, sad sam je u gasu. Jo, boli mi noga. Ali ne boli mi ova noga s kojom guram, nego ova koju imam na dasci. Jer problem je, cijelo vrijeme beton, ovak mi skače noga i baš boli. A prošao sam kaj 1/9 puta. Donja kupčina. Ok, ekipa, došao sam do dućana, sve me užasno boli, boli me kičmo, boli me obje noge, pete. Ali evo, uspjeli smo proći, kaj je to, 1/4 puta, možda. Dobar. 2:40. Može kartice. Teški dani. Uzeo sam se 2 neka krosančića i energy da mi digne malo.
Ekipa, to je to od moje pauze. Stao sam Ivana, evo 10-15 minuta, ali moram dalje ako želim stići na večer do Zagreba. Iskreno, jako teško mi ide, moram priznat, ali ništa, idemo jako. Nije problem što nemam ja snage, nego mene jednostavno bole noge, ono, šuze mi se režu, ono, u petu. Još da bi stvar bila najbolja, ja ovako klempam, uši mi ovako stvaraju otpor, doslovno zraka i ništa ni ne čujem. Ok, ovo je toliko lopo cista da doslovno moram stići. Gle krave. Liko, ovo je kriminal, glavo, kak da se ja pomozim? Još jedno brdo, naravno. Ništa, sićem, idemo pješko ovaj dio. Okej, ljudi, možda sam malo precijenio svoje sposobnosti. Ovo je doslovno mučenje. Kaj najgore, ovo je doslovno najmanje brdo koje imamo sljedećih 10 km. Još je ova tu cesta full opasna, sve usko. Tako da kad god ide neki veći auto ili nešto, moram se popest. E sad će postati zanimljivo. Ispred mene je jedna nizbrdica i to opasna. Dosta velika, tak da morat ću jako koći, tak da nije mi ni neki poklon. Čak razmišljam da idem pješke. Jer ako tu padnem, GG. Evo tu je ta nizbrdica. Možda na kameri ne izgleda toliko opasno, ali iz moje perspektive je jako strašno. Ipak mislim da se neću spuštati ovdje. Prestrmo je doslovno, čim malo ne kočim, krenem ići prebrzo i auti su i zavoje doslovno da ne padnem pod auto i umrem odmah. I evo ga, sad sam došao do onih silnih brda kaj sam vam pričao. Najgori dio puta do Zagreba, evo, da ovog dijela nema, pa stvarno bih rekao da bi dosta lagano došlo do Zagreba, ali ovako, katastrofa, sam pogledajte ovo. Znači, ovo je sve brdo koje ide stvarno jako daleko, ono, stvarno jako daleko se ide. Sad ću gurat još ovaj dio koliko mogu i onda kad ne mogu ću sam skinu se skejta i hodat. Tugica, samo taj dio će mi odužit put za 1-2 sata, 100%. Ok, već zadnjih 10-15 minuta hodam samo, jer vidite za mene kolika je nizbrdica i uzbrdica ispred mene. Jednostavno nemoguće za skate, previše me noge bole. Trebam ogromnu podršku od vas, jer ako ovaj video skupi 10.000 lajkova, iću pješke do Zagreba. Tak da znate kaj vam je činit, upali lajk i to je to. Riješio sam brdo. Evo ga, sad imam tu jedan dio ravno i onda ide, mislim da je jedna nizbrdica koju ću isto morat hodat jer imam toliko zavoja da sam će me spijošti dneš kad mi nalete. Ali iskreno, dobro mi dođu ovi dijelovi gdje moram hodat, jer nakon toliko hodanja, onda skužim da skejtanje uopće nije toliko loše. Onda mi skejtanje doći kozmor. A briješ da mi je crveno. YOLO, idemo! Umoran sam, sve me boli, boli me kičma, pete, obje noge. Ali eto, ja se ovdje trudim za vas, nadam se da to cijenite, tako da pretplatite se obavezno na moj kanal. Idemo više pokupiti 100.000 pretplatnika. Znači, koče se ili ovako da štopate nogom, da je uvučite po podijem. Evo sad sam doslovno usred šume, moram hodat jer evo ga, svako malo ide auti. Piki i Fičani ne znaju da idem do Zagreba skejtom, baš mi cilj ih iznenadit ovaj. I nadat se da će u tom trenutku biti slobodni da me ono pokupe ili kod arene ili negdje jer ne znam hoću možda dalje. Ja se nadam da vi vidite ono tamo ogromno brdo jer tu će biti naš kraj. I ovdje se počinje moja avantura pješke i se kad sam umoran. Ali dobra stvar je kad na vrhu tog brda je restoran gdje ću sjesti pojesku čovjek i to će mi napuniti baterije za dalje. Evo ga. Ne mogu vjerovat. I tu je sad ispred mene restoran. Pazite kakvu tablu sam sad našao. Gotova Zagrebačka županija. Evo znaka, evo Zagreba. I doslovno se razmišljam jel mi se isplati čest jer nisam baš nešto gladan. Ali ono, neću imati jest doslovno drugdje. Umrit ću. Živjeli. Iskreno da i sad odustanem, bio bi ponosan na sebe dosta. Od mene doma da ovdje ima 24 km. Znači ovo ajmo reći točno pola. Možda čak i malo više. Sad ćemo nazvat pike da vidimo. E, Fiz. Gdje si? Dobro. Dobro. Kaj je? Sam provjeravam. A daj reći kaj radiš jebote. A nešto ludo. Stigla je hrana. Malo sam se odmorio, ali sad me nekak još više noge bole. Evo sad imam pogled na Zagreb. Sad razlog zašto sam stao, klinci su me neki zaustavili. Pitali jel mogu pričekat sam da mobitel odu pokupit. Ej! Hvala! Ništa. Ali već se vidi Zagreb, već je puno lakše. Evo ga, sad se već zadnjih 10 minuta vozim na jednoj ravnici koja ne mre prestat. Ide infinitivno daleko. Kako sam u gasu? Po mojoj procjeni manje od 10 km. Morao sam malo sjest od morice. Ne mogu je, isuse kako me noge bole, doslovno sve mi trne. Lijek sutra, sutra će tek biti problem. Nekak mi kotače i koda slabije idu. Strah me uopće skinu šuze da vidim kako mi noge izgledaju. Ne znam li mi se zblati iskreno. Ajoj, trenutak istine. Ok, malo se vidi. Ok, izgleda ako da nije niš, ali jako peče.
Jer kažem, kad s tom lijevom nogom onak zamahujem, svaki put me doslovno zapeče taj dio. Kotači mi se ne okreću nešto najbolje, ali imam rješenje za to. Malo sam vas slago, nisam rekao što još imam u torbi. VD40 baja moj. Sad ćemo mi podmasati te kotače. Bomba. Mislim da možemo dalje. Jako smo blizu, ali morao sam sad stat. Prejako me noge bole, moram odhodati bar jedan dio da se dobim. Kad mi idući put bude nešto teško u životu, sam ću se prisjetiti tog tu trenutka. O, Mišo mu maloga. Ja ne mogu opisati koliko sam ja blizu. Po mojoj procjeni nekih 400 metara, maks. Još samo taj dio proskejta mi, evo me kod arene. Kamiona se bojim, njima se maknem. Treba ću uskoro nazvat Pike Fiće da dođu do arene da vide iznenađenje. Došao sam u civilizaciju, noge nemam, kičmu nemam. Evo, za par sekundi se vidi arena. Evo je. Sad ćemo nazvat mamu, da vidimo njezinu reakciju. Kaj? Muljaš? A ne muljam. Kaj, kak si dospio? A eto, do gura. Aj, se bojiš ti živ uopće, jel? Teško. Idemo! Idemo! Uspio sam! To je to ekipa, ne znam kada vam kažem, evo uspio sam, sve me boli, doslovno otpašće mi noge. Sam sebi dajem respekt. Drugi put kad si budem rekao nešto ne mogu, mogu. Evo ga, moji pojedaši su mi javili da su blizu. Glej, majmu nije. Neće mi vjerovat sta posta. Ti ste dečki. Mi smo te sam došli podržati. Za neko koji je putovao 5,5 sati na skate, hoćete im fružit tuš i čarape nove. Kad si sa skateom došlo? A ne vjerujem ti. A morat ćeš pogledat video da mi vjeruješ. A ne vjerujem. Glej, kunem ti se. Ali pa nisi toliko znojem. Da, pa kad sam čekao sat i pol ovdje vas. Zalažiš. Lik, doslovno će mi noge otpast. Ne posjedujem ih. Dobro, bar nije prank džungus. Sam sam se tog boja. Sam sam se tog boja. Jel imam baš respekt, dečki? Aj, imaš. To... Ali neki si nas doveo tu. Da. Koliko ti je trebalo? Stramo. 5,5 sati. 5,5 sati. Znači 2,5 sata više nek biciklom. A evo ti respekt. Top. Mogu sad doma. Ok, sad idemo doma. Ja to bilo. Bravo, bravo. Leon, zašto mi ne vjeruješ da sam došao s skitom? A vjerujem ti jer ovako odeš. A ne bi to fejko. Ne bi. I to je to ekipa, evo taman montiram video. Ako vam se svidio, onda bacite jedan veliki like i mi se vidimo u nekom idućem videu. Ćao.